I ćao ljudi, dobrodošli u novi video, pošto dugo nisam snimao, ja sad moram da snimam ono. Tako da, sad sam u mojoj sobi, onako se vidi. I ovaj mod je novi. Tako da, ne znam šta da vam kažem, ovaj mod je novi. Ajde, pokušat ću da igram, ovo je novi mod. Tako da moguće se tako i, da će se tako zvati epizoda kao novi mod. Dobro, odgledat ću ovaj kao ofazan. Yeah. Ja svojno ne znam da li ovo može da se presnati. Dobro, to su nešto, to su bili, to su napravili. Dobro, dobro, ovo je neki zombi, dobro, zombi. Dobro, oni ih zaskaču, dobro. I ovo je umiralo lika. Ništa je to. Šteta što je umro, žao mi ga je bilo, dugo ga znam, znam ga jedno 5 minuta, to je baš dugo. Sad imamo osvjetljenje tu za moju facu, tu imamo osvjetljenje, to mi je prozor sad, to mi odgovara. I tako. Još samo da se pomerim ja u skladu sa kamerom. Tako. Znači imam ove likove što su bili na početku. I sad je fora, ja valjda njih više da pravim kao. A jednog facecam bude ovdje nekde. A jednog bude jedan spartanac i... Ovo ću ja da kontrolišem. Ovi će valjda moći sami da se gleda na ovdje. Dobro, ti neće više. Ovo ješ moj kao opasnost od zombija. De ti je zombi? Mrtvi postaju zombi. E jebe mi. Ti dobro. Tebe ne mogu šta? Ili mogu? Dobro, ti kobe tu sam radi. Ja ću napravim još jedan log. Facecam sam pomrljao. Ne, nisam htio facecam da mrtam. Neću ni to. Uče, opa, evo ih mrtvi. I tu ih ima dosta, ono ne mogu kažem da ih nema. Ima i dosta, ovi će valjda znati nešto sa odbrane. Kurac, palac će oni znati sa odbrane. To je ovo, nije, to mi je samo deo. Pošto ja tu sad imam deo da snimam. Možda ću snimim kameru na knjigu, pošto ono, ne vidim se. I još se ne vidim. Možda ću se približim i ovom. Dobro, oni su sad tu. Šta bre ti radiš? Ovo je retardija. Jebote. Ajde, samo da se, e tako. Sad ću uzmem jednog ovog strelca, pa ću da uzmem moguće još pretan, dva strelca, ajde, tri, četiri. Nabiti cao red ovih, nadajmo se da budem imao par, ako budem imao para, možda uzmem cao red. Ovi zombi ima, brate, previše. A moguće i da moji kao mrtvi postoje zombi, što je, nije dobro. I pobedio sam, super. Hoćete ih pobijeti? Nećete. Dobro, skupio sam neke poene. Ovo ono. E sad, ovo je armory. Evo ga facecam. Ne znam šta je ovo. Ja stvarno ne znam šta je ovo iz. A barikada, ma koji će mi to. Nek bude kao za ovo. Mač, pošto vjerovatno će njih najviše imati. Jedva sam čekao da izađe ovaj mod, možda sam zaboravio uopšte na ovu igru, ali dok sam igrao, onako više. Ja sam ono, sad su mi dali već u početku onako vojsku, od prošle, dobro. Dok sam igrao kao, evo vi sad izlazi iz zemlje na neki fazon. Eh, kak je ovo način.
Vidi ovdje bilo. Sad će, njega će prvo da koknu, ako ne pobegne. Dobro, tu im je groblje, strašno. Hoćeš li? Dobro. Nek bude tu. Facecam. Facecamu! Camu face-u. Sad... Vidim to što moram da trpam razne stvari ispod kamera, ali kamera mi je previše nisko. Previše nisko ili previše visoko, ne mogu ja da skontam to. Previše visoko bilo. Pustite vi mene, ja sam šuntar. Sada će mi možda trebati još ovih... Trebat će mi možda još ovih strelaca. I to ne možda, nego sigurno će mi trebati bar još ono. Bar još. E tako. Ne bre, koji sam debil. Ne, strelaca hoću. Strelaca hoću, eto. Ispada dobro što sam mogli do sad i najmanje koristim. Tako da, eto. Neću više strelati, sad ću... Sad ću morati nešto. Sad ću Spartanca, ajde Spartanca, on će mi pomogne. Sa životom. Šta sam pobedio? Može, brate, može. Može, meni odgovara, meni je super, meni je strava, meni je... Dao reklamu. Dobro, ne interesuje me. Sad opet facecam vamo. Šta sam ja uradio sa Nike? A, back. Armory sad, armory. Aj, armory ću, ajde za strelca nešto. Dobro, i ready, ajde, ja nemam šta ono. Moj pojena da u drugim modovima mi daju, na primjer u onom srednjem, ono, vidjeli ste na početku, u srednjem mi daju 15, ali, ono, ne znam u kom mi daju 15, ali znam da mi u nekom daju 15. Da, daju mi 15 i ne mogu, imam za sve 15. A u nekim modovima igre, kao, abrujete ovako pomalo. Naprimjer, ovaj zombi mod je onaj običan. Sad ću ja tamo napraviti, ću nešto da napravim, ne znam šta ću napraviti. Bez Spartanca i jednom ovog što se mača. Ajde. Nego što su ovi Spartanci mnogo dugo prave, ono pa. To nemaju smisla. Mislim, ne mogu da kažem da nemaju smisla, ali brate, nemaju smisla, pa šta ću mi ja... A brate, ovi debili se iza zavuku ko ovi mačevaci. Znaš što mi je baguje sad? Ne znam zašto, ali mi baguje ono. Sad će da mi ubije ovog debilka. Vidi cela horda ovih, brate. E sad... Sad moraju da se biju s njima, ne znam šta je da im kažem, ne znam, moraju. Moraju da se biju sad s njima, brate. Ovo ti je horda i ovo se zove horda, brate. Spartanca ću jednog da napravim. Ovi su već pomrli, ovi moji već su na izdisaju. Dobro. Dobro, sad ću ja da napravim šta ima da napravim i... Ali brate, koja je ovo horda puzajućih ovih puzavica? Sad moram da pravim ove mačevaca, što ne znam šta je mačevaca. Iz nekog razloga je krenulo da pobedio sam. Koliko dugo je ovo već snima, majke? Ovo traje, koliko traje, ne znam koliko traje. 9.50. Ajde. Dalej, brate. Ajde, dobro, ništa.
Sad ću upgradom ovo i to će biti kraj epizode ove za danas, pa se mi vidimo sutra, pošto mi svi predlažu da snimam ono daily, ono. E pa sad ću ja vidim da to radim svaki dan, ono. Pa ništa, to je to što se tiče ovog videa, ovog dana, ovog toga. Vidimo se u sljedećem videu. Mislim da neću igrati ovu igru, ono, pošto stvarno ne bi bilo fair da igram dok vi to ne gledate, ono. Da su ljudi to radi, ali u drugim igricama. A i u ovoj igrici. Dobro, da ne brbljam, ja sad stvarno brbljam, ono. Tako da ništa, vidimo se mi u sljedećoj epizodi ovih stvari. Pa, eto, vidimo se, pa se vidimo, čao.